Pozica, odlično. Znači, znamo šta je cilj igre. Ne zaberemo ko je najlepše igrao. Je li tako? Znači, ne drugaricu, nego ko je najlepše igrao. Počinjemo. Ajmo. Još 10 sekundi. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Pripremite se da oduzete. 10, 8. Stani. Evo ovako, jeste vidjeli naše balerine? Jesu lepo igrali? Dobro. Mi vidimo se u moru. Nema ni piste bila. Slušaj me, svaki put je druga kako je to vrijedi. Nije bila kraljica, bila je princeza. Znači, nije bila kraljica, bila je princeza. Princeza može da bude 100 puta, kraljica samo jedan put. Nisi bila dva puta, ne može da